не покаже доїсти. І можна буде у праздяний офіс. Або може до себе твої у судені віка. Чи моя вешпіця завершила свою кар'єру? Іш! Іш, ти медійська наркосом! Іш! Сверху вас вдома! Любіті! Він! Вітамо далі! Саме мало до наче лист приостали свідока. І вам і я свою листу свідока. Позивав Мілицю і Мелицю! Если не ты, то Ивица и Марица. Ясно, Марица. А где Ивица? Ивица, нет, ты вот это очень, я не могу же клянуть на море, как ты. Мене! Мерзицу! Нехтео или смео? Приговор! Надо не сведока. Смири се, все će biti в реду. Али вот у мене Ивици. Ма, смири се, все će biti в najboljem реду. Jel' tako, veštice? Ma ništa se ti ne brini. Mnogo je mršava za moj ukus. Ti, Ivica, ste zahvaljujući ovoj ovde prisutnoj veštici. Koji celu kuću najjeftinijih slatkiša, kojima nije istekao rok trajanja. Najjeftinijih? Osim koga, kod nje ste... Naučili da radite neke važne poslove u kući. Je li tako? Nije! Napravila sam domaticu od tebe! Keks! Ma ne! I to mi je hvala! Majstore, imam ceo šleper ovoga za tebe! Oslobodi me! Neću da završim u Alcatrazu! Mito! Korupcija! Nisam ništa primio. Ne. Marice, reci ti sada svima nama. Koje poslove vas je terala da radite u Ameštici? Sve poslove. Da perem prozore. Dalje. Kuham ručak. Dalje. Čistim štalu. I šta još? Utovaram ugalj. Šta još? Fizičke poslove. U zdravom tijelu zdrav duh. Molim vas, molim vas, molim vas. Pa ko je još video da jedna ovako mala, slatka devojčica mora da radi ovako teške poslove? Ako je lepa, onda je odmah i dobra. A što se tiče slatkiša? Celu kuću su mi pojeli! A zašto si napravila kuću od slatkiša? Pa da bi namamila decu! Da bi namamila decu! Marice, kaži sada svima nama, gde je za to vreme bio Ivica? U kavesu! U kavesu! Vode! Vode! Sutra! Vode! Strpi se malo! Da li je normalno držati decu u kavesu? A šta je danas normalno? A? Pa ti si potpuno poludela! Nisam potpuno! Ja ceo da povede cijelu kuću. Nego? Ona ga je naterala! Teško dete naterati! Da jebe slatkiše! Čini mi se da može doći do prijatelja suđenja. Da li je i zašto obruženo tijela Ivicu da jede slatkiše? Pa da bi se ugojio! Joj, duša me boli! Pa da vidite samo kako je mrša, od kada ne živi kod mene. Kost i koža! Da? Šta je loše u tome? Da se mali malo popravio. Ništa, ništa! Nemo pojma! Ali, ključna stvar! Šta je veštica htjela da uradi sa Ivicom, kad se ovaj dobro ugoji? Htjela da ga pojede! Ti, matora, gaburo! Matora! Ja sam se to sa njim samo šalila. Uj, pa i čedo, mamino! Molim vas, molim vas! Da li je trenutno Ivica živ i zdrav? Pa jeste, ali... Ma prestanite da mi trošite dragoceno vreme! O čemu mi ovdje pričamo? Upravo je odbačeno svedočenje Marice bez Ivice, koji je živ i zdrav, bez opipljivih dokaza. Služba će izgubiti
і вештиця тріумфує, і ой пух. Не можу та вервем! Ой, скандал! Мислим, де є време, де й одбрана. Позове свого сведока. Ми імамо сведока? Ши простой єван далматинац. Позивам Круелу! Чукела! Ах, та мала замазана! Црно-бела чудовість!
sa zlomi od njih. Pa to su samo najobičnije. Šta? Rožici mali. I zato si ti ukrala svu decu. Sto jednog malog Dalmatinca. On! On je to uradio! On! Ajde, reci sada ovde svima, da li si ti ukrao ta mala čudovišta? Pardon, kuce. Ne! Pa nisam ja pas! Pardon! Priznaj da si ukrao, priznaj! Da! A što? Zato što ti je to Kruela naredila. Je li ti u toj katastrofalnoj odeći tim možda nakazom? Hoćeš li ti samo tako tu da stojiš i da puštaš da me ovaj vređa? Da li sam ja ovde pozvana da bi se sudilo meni ili da bih rekla nekoliko reći u korist moje dobre prijateljice? Mila moja, nikada neću shvatiti zašto si pristala na sebe ovo. Pa, reklame radi. Kruela Devil, slobodna si bar što se ovoga tiče. Polazimo! I molim te! Nemoj da zaboraviš svog vernog pomoćnika. Odlazimo! A što? Zato! Sreda su otišli. Vi ste mene zaboravili! Kako? Ko si sad pa ti? Ja sam duh iz Aladinove čarobne lampe. Duh? Nismo te zaboravili. A niste džavola! Ali ti nemaš nikakve veze sa vešticom. Ma ne prija mi njeno društvo. Ali pošto si sad tu, mogao bi da nam pomogneš. Kako da ne? Imate pravo na svoje želje. Ja želim da budem srećna. Ja želim da mi porodica bude zdrava. Ja želim da stavim laminat u svoju sobu. A ti? Moja želja si ispunila. Nešto se ponovo vratilo u moj život. A ti? A ja želim dobru žur. Thank you.
Pozivam predsjednika dečijeg žirija da proglasi najboljeg glumca predstave i uruči diplomu Raša Pavlović. Pobeđuje dobro, ali ovoga puta je bilo očigledno da će neko od zlih likova da pobedi. Veštica, njena braniteljka ili Cruella de Vil. Ipak, a verujem da se i publika slaže s tim, veštica je pobedila.